mogu proći, ne mogu. Meni je bitno da je ta generacija pokazala da je spremna, da tu ima talenta i to je to ono. Previše se tim klincima nekad stavlja tereta na leđa i bolje to onda preskočiti ovaj. Da, i ono, a i u kontekstu toga očekivanja bi trebali malo bolje znati i s kakvim suparnicima se susreću, jer ono, Milan zvuči goropadno, ali ono, nemam pojma uopće ko igra za Milan, nisam nikad gledao niti šta znam o njima, tako da iz te perspektive ne znam šta bi rekao, ali to da je izostanak Capa na velik udarac, to bi se apsolutno složio. Iako, ajde, šta su rekli, Pukštas i Vušković će se spustiti, sudjelovati u tome. Tako da ono, donekle će biti bolja situacija, ali to bez Capana sigurno će lošije izgledati u veznoj liniji.